Ljubavi s početka. Si ti pevao to? Da. Bravo, Mari. K'o da mi sisali vampiri cijelu noć, bre. Save da se ti tetovirate šestorom i temperom. Sam više za svađe. Ja nemam gombo, dobro. Tata, dođi po meni. Snimamo. O, dok to smrt ne rastavi. Ajde. Ćao, ljudi. Ćao. Srećan vlogmas. Ćao ljudi! Ćao! Srećan vlogmas svima koji slave! Dobrodošli u još jedan tematski video u okviru naše vlogmas avanture! Dobrodošli! Danas vam odgovorimo na pitanja koje ste nam postavljali na Instagramu i tim povodom želim da vas pozovem da nam postavljate pitanja dole u komentarima kako bismo molili i na njih da odgovorimo, a ne samo na pitanja sa Instagrama jer nismo znali kako da vas pitamo. Pa da. Da. I onda nam je došlo logično da vas pitamo u ovom Q&A videu. Da, pišite dole i radit ćemo još jedan ovakav video. Tako da slobodno pitajte sve što nismo odgovorili, ali prvo odgledajte ovaj video da se ne bi ponavljala pitanja. Tako da, krećemo. Tako. Prvo pitanje. Prvo pitanje je kako vam se zove kuca? Kuca se zove Kenny. Oh my god, he killed Kenny. Znati, Kenny je iz South Parka. Ono što su ga ubijali milijardu puta, nikad ga nisu ubijali. Kojim poslom biste se bavili da nema neta? Ja mislim da bih ja verovatno bila kuvarica. Ne kuvarica, fazon da kuvam ručkovi, ne znam ja šta, nego fazon, ne znam, pekarka. Nego bih kuvala večer. Ne, budala, nego bih pravila neke lepe torte, kolače, što radi body. Aha, body. Da. Ja bih možda pravila neku italijansku hranu, kuhinju, tako bih nešto. Da uopšte nema interneta. Da, da uopšte, da internet ne postoji, tako piše. Ja bih bio prorok. Idemo dalje, vidovnjak. Što bi prodao maglu? Recimo, jer ne bi bilo interneta, ljudi ne bi bili toliko obavešteni. Pa to je baš mudro, ja bi se baš namučio. Ne znam, stvarno nikad nisam razmišljao o tom. Gde najradije klopati u BG? Klopamo gde stignemo. Da. Ali, recimo, ja volim Intergalactic Dinner. To je neko ostalo sećam kao najbolji burger, možda. Ja volim tradiciju. McDonald's. Pa me je dala zbog sladole, da, i to znamo zato što sam truna, inače nisam baš toliko za me je dala, ali ovaj Walter će mi je nešto... Baš te piće možda. Više, joj, pa jedemo svuda, ljudi, stvarno jedemo svuda. Sad kad sam trudna, ne, baš te piće ne. Svuda jedemo, ali eto, ajde. Šta gledate na TV? Slabo gledamo TV, baš slabo. Ja ništa, obično kad Sale pusti neki film koji njega interesuje, gledam nešto. Ona se priključi, da, kao baca oko i komentariše sa mnom, ali gleda nešto ujedno i na YouTube-u. Ali nešto što zajedno gledamo, gledamo, na primjer, Nasleđe, seriju Nasleđe na HBO. Na HBO-u. Gledali smo onu... Posjetioci iz prošlosti. Da. Isto na HBO-u. God smo gledali, čekamo sad. Da, sad čekamo to novo da vidimo šta će to da bude. Šta će to da menjaju? I razmišljali smo da li dozvamo Netflix oko praznika, pošto ima kao neki božićni filmovi, ne znamo šta ćemo da radimo, tako bi ja... Ali ne bi bilo vlogmasa uopšte, tako da bolje ne. Da, tako da ne, a inače sad sam skontala da imamo free HBO uz E.ON, a mi plaćamo HBO. Treba se odjaviti. Da, čekaj sam vidio i dobri. Da onda malo poslužiš kockice, razumiš da neke stvari skontaš. Da. Šta mislite o savršenom životu koji se plasira na Instagram? Mislim da ste pobrkali teze vi sa Instagrama. Mislim da je previše... To je ono što vi vidite kod nas na Instagramu, vi mislite da je to. I vjerojatno po tim mislite da je ovo savršen život, ali mi kao neki naše
kolege, ne želimo vama da prikazujemo ni ovde na YouTube-u, niti bilo gde neke naše probleme, jer mislim da svako od vas ima svoje i da vi, vama najme trebi naši problemi još. Tako da ovaj, to nije naš savršen život, to je ono, onaj deo života koji mi vama hoćemo da prikažemo. Svašta se tu nešto dešava iza, ali mi jednostavno to nećemo da delimo s vama. Naravno, postoje ljudi koji to dele i kojima je to okej, okay, ja to potpuno razumem, ali ovaj, nije nešto što bih ja podelio i što bih ja lično voleo da gledam. Znači, mene stvarno, ja na Instagram odem zbog razne prilike da vidim lepe stvari, da vidim lepa mesta, lepe fotografije. Lepe slike, pa da. Da pročitam neki lep tekst ispod. Mislim da nam je dosta tih nekih problema i ružnih stvari i naravno da ih ima, niti mi zatvaram oči ispred. Mislim, pred tim stvarima, niti, ali jednostavno mislim da nije potrebno širiti to dalje, jer vi niti možete nama da pomognete, niti mi tražimo neku pomoć ovde, tako da... A i nekako mi je ovaj, više YouTube za to što je realno, nego Instagram, zato što Instagram jesu lepe fotografije. Instagram je napravljen zbog fotografije i da se vi izrazite tamo umetnički, a to šta je savršeno ili šta nije savršeno, to je već diskutabilno. Nekom je nešto savršeno, nekom nešto nije savršeno i ostalo. Ali generalno mi, na primjer, na storiju, mi pokažemo, na primjer, kad smo na destinaciji, ono što se dešava na destinaciji, pa vi tu generalno možete da vidite. Ne, mislim, ne verujem da neko bira da li će da ide na neko putovanje na osnovu jedne fotke, mislim, ako bi onda problem veliki. Da. Da. Ili ako recimo upoređujete svoj realan život koji vi živite 24 sata dnevno i tako godinama sa onim jednim trenutkom koje vidite kod nas na Instagramu kroz jednu fotografiju, onda ste stvarno u velikom problemu. Nekad, na primjer, mi imamo neke fotografije koje su, mislim, ono, bukvalno mi postavimo sve ovako kao što je ovo iza nas, scenu i sve ostalo, i onda se fotkamo tu, a nekad se fotkamo nešto ono, spontano, nekad ovaj, kad idemo na putovanja, gledamo da izvučemo najbolje iz te destinacije. Zašto? Zato što smo 100 puta rekli to, ja mislim, zato što nemaju svi iste kriterije za odabir destinacije. I jedna lepa slika neće vas da natera da odaberete neku destinaciju ili da kažete ja neću da idem tamo. Nego ćete vi morati, generalno vi kad birate destinaciju, logično je da uzmete i da sednete, pogledate još neki video, raspitate se kod ovog ono, pogledate story, pogledate, na primjer, YouTube video o toj destinaciji. Ne vjerujem sad da neko bira gde će da ode po jednoj slici. Jezivo malo. Apsolutno se slažem. I isto još jedna stvar. Vi kada recimo, sad ću to uporediti na jednom primjeru koje sigurno i vi imate u životu. Recimo da očekujete da vam stignu gosti. Gosti su vam se najavili nedelju dana ranije i vi znate da će subota vam stignu gosti i sigurno nećete dozvoliti da vam bude haos u sobi. Isto tako i mi. Ne verujem da će iko od nas, instagramera, blogera, kako god hoćete, dozvoliti da se fotografiše recimo nesređen. Mi znamo da nas to fotkanje čeka, mi znamo da kad odemo na destinaciju, mi tamo treba da se fotkamo. I zato vi vidite te neke haljine, frizure, šminke, odela i sve te stvari, ali ljudi, mi smo se za to pripremali jer smo znali da nas to čeka. Znači, to nije život, to je oblačenje i spremanje za tu fotografiju jer je to nama posao. Tako. Život je nešto potpuno deseto i mi vama, i ovo što vidite ovdje na Instastoriju, sve jedno, mi vama pokazujemo možda 20% naših života. Da, jer mislim, to totalno mi je nerealno, ajde, evo, naprimjer, snimimo mi kad ovaj, razbacamo sobu hotelskoj, što ti ja znam, to je ono što je realno, ali neće... Ali dalje skloniš neke stvari koje ne želiš da se... Pa normalno, mislim, neće ostavim čarape dole ili nešto, ako sam nešto bilo brzi. To je to, znači, o tome se radi. Ili, naprimjer, ne znam, lupam sad, ako smo mi otišli na neku destinaciju i sad, naprimjer, on i ja ili ja nismo nešto posebno raspoloženi i sad ćemo mi da se forciramo da budemo normalno, taj dan nećemo da se snimamo. To je meni, mislim, van svake pameti da sad ja vama dođem ovako i kažem ja, strašno mi je to, danas mi smo stigli ovdje lupaca na Kipar, ali meni je danas užasno da se tako loše osjećam, boli me stomak ili nešto, mislim, koga boli mu. Mislim, realno, da većina vas bi rekla, kao što bi ja rekla, vidi ovi debil, otišao na Kipar, sam i tu kogu mavače. Mislim, pa stvarno, da budemo realni. Tako da, mislim da te neke stvari, kad smo bolesni, nešto ti da znam, hvala Bogu, nismo često bolesni, ali generalno to izbacimo. Šta vi imate da znate, da li mene boli nos, ili, to jest, da li imam kijevicu, ili ne znam ja šta. Ja sam se možda nekoliko puta požalila na Instastoriju za alergiju, da biste mi dali neke savete.
Do duše, ja sam moju alergiju izličila tako što sam... Zatrudnjela. ne, tako što sam se bacila u alergene. Bukvalno, znači, kad je onaj najgori period, ja sam izlazila napolje. Ali to je bio horror. Tako da... Hvala se smo odgovorili na ovo pitanje i da razumete. Ko je više jutarnji tip od vas dvoje? Pa, od nas dvoje jutarnji tip su naši roditelji. Kenny! I moji majni roditelji su ovo jutarnji tipovi. Više nego nas dvoje. Jutarnji tip. Ja sam probala neko vrijeme kao, pošto si kaš kao, ustani ujutru, posi energiju. Ja, brate, ustanem ujutru. Ustavi, čak se nešto razmišljam, naše majke uopšte nisu jutarnje osobe. Pa da. Majke nisu uopšte očevi, jesu, ali majke uopšte nisu. Pa jesu. Baš vole da spavaju obi. A mi nismo nikako, znači mi smo u fazonu, mi možemo da radimo do jutarnjih časova, stvarno, da. Ali neko jutro volimo da... I sad smo konačno to pustili kao, pusti me da spavam. Znači, ne, ako sam završio obaveze tokom noći, ima da prespavam to jutro, pa taman da ustanem u 10, 11, uopšte ne znam. I nema više ono kao fake, ustanem u 6 ujutru, kao sad sam razdragam, mate sam. Dve razdrage, jako da mi me sisali vampiri cijelu noć, bre. Znači, kad smo na putovanjima, okej, okay, može da se ustane, ali da se prespava, da se stigne do... da, da. Ali inače, nemoj. Kakvi 6 ustanje, bože, u 6, ne znam, 10. I u 7, i u 8. Da li ste osobe koje izbjegavaju konflikt ili ste više za svađanje? Ja sam više za svađanje. Uvijek. Ja sam... Ja ne mogu da ćutim, ja uvijek gledam. O ja, meni izađe, to je gotovo. Ja nisam... Ja nisam konfliktna osoba, ali ja kad se posvađam, to odjekne jako daleko. Znači, on, kod nje mi je super to što ona dozirano puca non stop i onda mi to ono, nema onih nekih naglih oscilacija atomskih bombi i slično, a ja sam u fazonu ne samo sa njom, nego generalno sa svima. Ja to onako pustim do neke granice, ali zato kad se pređe granice ja samo puknem. I to pukne na daleko. Tako da, tu smo baš drugačiji. Da, jesu. Ona non stop nešto, i ona kaže sve što misli u tom trenutku. Da. Ja pustim se vam nije, nakon. Generalno, to i nije moje mišljenje u trenutku, ja samo gledam čačem najgore što je. Jeste, ona to voli malo da čoprka, jeste, istina. A ona baš umiš čovjeka da izvuče na najgore. Znači, neke stvari, neke reči i reakcije koje nisam ni znao da krijem u sebi, ona je uspela to već u... Pa da kažem, prvim godinama od kada živimo za da iščačka izbacim. Površinu, tako da sjajna osoba, sjajna. Ja izvučem iz tebe sve, najbolje i najbolje. Tačno. Dobro. Ja onda kroz smrt ne rastavim. Da, misliš tvoje sve. Da li ste trenirali nešto ili možda trenirate sada daleko bilo? Maja trenira moje živce. Ja sam trenirao karate 13 godina. Ja sam trenirao, mislim, sve. Možda sam ali sam klizanje i plivanje jer nije bilo mogućnosti. Nije se našao. Nije bilo i senjka i ostalo. Voli, ne, Bože, sačuvaj. Nisam ti ja tip za treniranje. Ja ću pre da ne jedem. Ti si više kao koki. Ja bih to volao da vidim, znači, ti i Zoran u teretani. Paš sve ću ja plaća na teretani, nikad nisam stigla da vidim. Pa jednom sam išla, dok sam išla u srednju školu, baš sad ću ona trenira, ubija se. Ja sedim i gledam. Horror film. Da li radite ono za šta ste se školovali? Ne. Ko je rekao da smo se školovali? Nismo da školovali. Ove ne. Ovaj, tek nakon školovanja skonta, odnosno pronađe ono što bi volao da radi, to jako često je nešto drugačije od struke. Tako da mislim, generalno škola i to opredeljenje ne znači ništa i nema veze s onim čime ćete se vi baviti kad sam ja u pitanju. Što se Maje tiče, ona je tu negde. Ja sam tu negde, da, ja sam imala master na temu internet poslovanja u Srbiji i dobro imamo online shop koji bi funkcionisao mnogo bolje da sam ja malo više zainteresovana za to. To je da malo više se aktivira. A sa druge strane imali smo predmete na kojima smo učili o blogovanju na fakultetu tokom tog četvrgodišnjeg školovanja. Čak smo imali, danas smo imali neke radionice da pravimo naše blogove. Sam da sam napisala ova tezere. Bože, prijema života. Pa dobro, tad smo, tad smo dobili kuće, onda je sve, znači, mislim da sam imala 7000 blog posta na temu care. I mislim da sam to... Na temu care. Ali da, mislim, pa ja se bavim pred tim, znači, išlo u Tokio škole. Ali da li bi išlo u Tokio škole? Sad, mislim da ne. Zato što ne, samo zbog tog vremena koje je prošlo, dok sam ja kao to sve učila.
A sve, mislim, većina tih stvari može da se nauči i bez škole. Realno. Mislim, dobro, neke tehničke stvari ne mogu, a možeš da ješ neki kurs, tako da... Si pričala ti vlogu. Yes. Jeftino, a dugo putovanje ili skupo, a kraće? Zašto bismo se preodlučili? Ja uvek za skuplje i kraće, zato što to skuplje verovatno podrazumeva bolje hotele, bolje smeštaje, organizovane ture, ekskurzije i sve ostalo. Ovo jeftino se verovatno podrazumeva da se štekaš, da ideš low cost, pa ne, da ti ja znam. A kod mene tu dosta faktora bi ušlo u obzir, zato što ako je recimo u pitanju Šrilanka, ja bih uvek odabrao jeftinije, a duže putovanje, recimo. Dobro, Šrilanci, ne znam ni koliko skupa možeš da prođeš. Pa možeš ti po resurstima prođeš dosta skupo. Pa mi smo bili u resurstima. Da, ali malo boljim resurstima, znači da imaš onako zbiljniju uslugu, možeš da prođeš dosta skupo. A možeš recimo da uzmeš vozača, možeš svašta nešto, da ti to bude skuplja opcija, ali recimo kad bi to birao, onda bih uzeo nešto jeftinije, ali duže, da se što duže ostane. A ako je recimo neko putovanje tipa, recimo Pariz bi uzeo, ako treba jedan dan, ali onako kako treba. Znači da bude baš onako, Pariz je za to. Tako da bude skuplje definitivno. Mada ja i te daleke destinacije generalno ima tu nečega kad idete kao, da kažem, low cost, ali ipak taj komfor mi je sa godinama se vi na više mišlje. Dobro, pa Maja, dobro, sad kad dođe beba i sve to, normalno ćemo morati malo povedemo račune, i, ali ovo je sad pitanje bez tih nekih faktora, tipa beba. Dobro, da li biste backpackovali? A ne. Ne. Nikad nisam, uvek sam znao da ću putovati mnogo, da ću vidjeti svet, ali nikad nisam sebe video sa tim velikim rancem kojim vučem na leđima i spavanju u šatorima i jednostavno nikad ni to nije bilo, meni nikad to nije bilo primarno. No, jasno, ja nisam malo da izdržim ono kampanje za prvi moj. Gdje tata, dođi po meni. Ne, nisam, mislim, svaki čast ko voli, a... To backpackovanje je generalno najskuplji sport od svega. Jer ti moraš da imaš sve u tom rancu i to ništa ne smije da te zezne što imaš. Kad pričamo o pravim backpackerima. Da budemo realni, ali jedino što bi možda iz backpackovala jeste onaj Santiago de Compostela, baš sam htio da kažem. Kad bismo išli na hodočašće, onda ok, samo u tom slučaju. Da. Sljedeće pitanje je da li biste živjeli van Srbije i gde? Bih mogao da živim van Srbije, da to hoću. Ali neću, trenutno ne. Gde bi to bilo? Ja sam uvijek zamišljao da odem da živim na nekoj dalekoj destinaciji. Recimo, volio bih da se skući na Baliju, možda čak i na Šrilanci. I zbog toga, verovatno, ne bismo živjeli van Srbije, jer bio moj izbor bio neke ove severne europske zemlje. Ja kad gledam u neko tih severnih europskih zemalja, meni je tamo uvijek nivo, što kaže Hiroši. Ja baš volim da neke destinacije. Ali da, i po tim severnim, izvinite što te prekidam, europskim zemljama, mislim, ne mislim na njihov standard i na to, ne znam, na te plate i na sve ostalo, nego na način života koje žive. Naprimjer, Švedska, pa onda, znači, Estonija, Italin, nekako, čak i Island, iako nikad nismo bili tamo, meni to nekako stalno me vuku te zemlje iz nekog razloga, ali daleke destinacije, da li bi mogla da živim tamo, ne, da mi bude vrućina 24/7, 365 dana, ne, ja sam više tip za sneg i za razlog. Pa ne znam, meni neko to, znači samo u papučama i u šorcu, tako provedeš ceo svoj život i ta neka sloboda i ne znam. Da, ja sam slobodniji si. Tamo, sad već maštam, ali da, znači kada bih morao negde da se skućim, a da to nije u Srbiji, ja bih odabrao daleko destinaciju, a Maja uvek Evropu. Najluđi obrok na putovanju. Šta smo najluđi, ali najluđi smo jedan na bube. A da, to je najblesavije, ono, ako na to misli. Znači, najneobičniji, da. I na Tajlandu, i da možda ovo u onom muzeju odvetne hrane što sam ja probao, stvarno je bilo horor. Baš je bilo užasno. Tako da, eto, jeli smo svašta. Ali bilo je, da se nalažem, bilo tu jako dobre hrane. Tokom svih ovih godina putovanja, nećemo hrani dalje.
Da. Da li je Maja na keto u trudnoći? To ste pitali ovdje i ovdje ispod videa na YouTube. Da li sam dalje na keto? Nisam na keto. Mislim, sad imam već izgovor, već je podmakla trudnoći, sad već imam izgovor da jedem sve. Ti ne jedeš za dvoje, to još nikad nisi rekla. Ne, ali imam kao izgovor, kao jedem, da jedem i slatko i tako još nešto. A inače keto sam prestala zato što bi trebalo da se jede u trudnoći voće, pogotovo sad što je ovo bez veze vrijeme, pa možete se prehladite, razbolite i ostale. Onda kao, pošto voće je broj jedan za sve to, s tim ne bi trebalo da idu slatkiši, ali... Ali kad već jedeš ovo? Kad već jedem voće, onda jedem sve. Ali generalno... Ja ću ti se pridružiti. Ali generalno se trudim da mi obroci kao obroci budu keto. Znači da jedem meso i salatu i da ne jedem hleb i šta ti ja znam, ali uzmem na primjer jedan dan tokom nedelje i onda cepam hleb cijelo. Tako doziram to nešto, ali da sad, da kažem sad moram da jedem, ne znam nešta zbog trudnoći, to nije tačno, ovo je bukvalno izgovor da u principu dok ne dođe beba da jedem i onda ću da budem kao pozvan kao, ne sad je dosta. Sljedeće je zdrava hrana ili hedonizam? Uvijek hedonizam. Pogotovo na putovanjima i generalno konstantno. Pa ne, mislim, uvijek se opredelimo za hedonizam. Uvijek odemo kao negdje i kažemo, sad ćemo mi zdravo da se hranimo. I kao odeš tamo i vidiš, kao ja mogu bi to da probam. A jesno, odeš u Italiju i jedeš pirinač na vodi, mislim, ajde, molim te, jednostavno to ne mogu. Prvo putovanje van zemlje ikad. U životu, zajedno ili? Pa ne znam, piše ikad. Ikad? Znači ikad. U životu, moji su me vodili, pa to je bilo sa njima. Daj recimo da kažemo, ali to je tad bila jedna zemlja, znači to se ne računa. I ovo je bio jedna zemlja. Si putao van zemlje ti pre mene ruđu. Šta ne, sve je bilo u Jugoslaviji, znaš. Bio si bre u Mađarskoj. A da, Mađarska Đula, jeste. Moji su me voli, tad sam imao 3 godine. Ali su, da, viš kako sam se zbunio. I jesam, eto, Mađarska Đula. Sa mojima smo išli, mislim, moji su me voli nekoliko puta, 2-3 puta, mislim, smo bili. Ja nisam išla nigde s mamom i tatom, a sam zato išla s tetom i tetom. U Paraliju. Da, u Paraliju, jesam. Tad Paralija nije bilo ono što je sad verovalo. Pa ne znam, ne sjećam se. Pitat ćemo. Sjećam se velike peščane plaže, da nisam smela da se kupam skoro do kraja, onda posle nisu mogli da mi izbaci iz vode. On morao si li kuće. Da, ali mislim da su i onda su oni tada i produžili malo. Da, mislim da da. Ali da, jeste, znači, Grčka. Da. I volim i dalje Grčku, nije se ništa tu promijenila. Agencija ili solo organizacija? Jedno i drugo. 50-50. Sve ima svoje prednosti. U principu sve zavisi gde idemo, šta radimo, zašto putujemo i sve ostalo, ali jedno i drugo. Ne bežimo ni od jedno ni od drugo. Ja sam više za agenciju. Ja sam više za individualno putovanje. Ja sam više za agenciju zato što ti onda sve lepo organizovano i ti pre kad to platiš onda imaš sve, ne moraš puno da se mučiš i to sve, a sad više voli da ja sve organizujem, pa njemu dođe isto. Dobro. Da li imate tetovaže? Nemamo tetovaže, u planu je. Ja planiram da uradim tetovažu. Od uvijek mi je to bila želja i kao što sam pričao već u jednom videu, odlučio sam da ću pored ostalih želja i tuđih želja da ispunim neke svoje želje. Tako da da, u planu je uskoro ću raditi prvu tetovažu, a onda posle i drugu. Tako da, oto, potom. Verovatno. Da. Ali pričat ćemo o tome, jel te u videu, družit ćemo se ovdje, hvala Bogu, da. Pa ispratiti ja sve. Ja jedino što mogu da istetoviram je ona planeta što ima Fibi na ruci. To je sve. Slika mi za neki razdelj, imam ti jednu tačku. Da, to je sve. Ja inače imam tačku, ne znam da to može se vidi. Pa to je planeta. Čekaj. Vidite ovu tačku? Ti imaš već planetu. Dobro, ja imam već planetu. Već imaš jednu tetovažu. Inače, otkud mi to? Mene je moj mlađi brat. Imam 6 godina mlađeg brata, gađa me šestorama. Ja sam stavio ovako ruku kad smo bili mali, normalno ne sad, ne mislili neko nasilje ovo. To je tad bilo potpuno okej, okay. Sad je to strašno, možeš misliti, uboli se šestor. Sad je to... sa tim šestorom je on otvarao tempere. I ne znam sad, ja sam ga nešto baš doludila i on me gađa šestorom, ja stavim ovako ruku da me ne bi u glavu pogodio, ono se zabode šestor i zauvek ostala boja. Naravno, ovo nije savjet da se tetovirate šestorom i temperom, hvala. Pa mislim, baš je postojano, to ima 30 godina. Nije 30, 20 godina.
Nije mrdnula tetovaža, što bi se rekla. Kako ste naučili da editujete slike i video? Sate i sate vežbanja smo proveli, gledajući telefone, kompjutere. Bar ja, kad pričamo o editovanju videa, gledao sam tutoriali, znači stalno kad vidim da je nešto dobro, onda googlam kako je to neko uradio. I te neke osnovne stvari što se tiče snimanja isto. A Maja za sliku nije baš tako. Ona nije gledala ove te tutoriale, nego je mnogo čačka. Ona je jako uporna, znači kad krene nešto, brate, ona to dok ne iščačka, dok ne skonta kako, ali uglavnom sama svojim putem ide. Ja ne, ja to izguglam i poslušam ono koja to već uradi kako treba. Da, ali ja sam većinu stvari opet učila na faksu. Često. Tako da meni to, onda kad se gleda sa te strane, mnogo toga mi je dono faksu kad sad gledam. neki gradovi koje svako treba da posjeti. Svaki put nas pitanju, svaki put kažemo drugi gradovi. Da, dobro, uvek se slođemo oko jednog, to je Budimpešta. Znači, Budimpešta je mesto gde morate da idete, ako do sad niste bili. I po meni to isto Krakov, jer ima neku tu energiju, šta ti ja znam. A ti bi opet rekao Prag i onda... Da, i opet isto. Da. Ako ćemo da se baziramo na Evropi. Ko bolje kuva? On bolje kuva zato što on više kuva. Generalno, kad mora, onda on više kuva, ja... Beže od šporeta. Da. I voli da spremi ono u čemu najviše uživa. Znači, da, ono što, voli ono što da... ja volim i da jedem i što me zabavlja dok pravim, onda da, ali sad te neke drevne varijante, to ne. Da li ste zažalili zbog nekog putovanja? Ne. Ne. Ne, svako putovanje, pa makar bilo loše, je bila lekcija. Znači, no, da je bilo pa čak i da jeste, ne, šta god je loše bilo na putovanju, to je bila neka vrsta lekcije ili do obuke. Uvijek smo se lepo zabavljali. Pa da. Nikada sad nije bilo da smo se vratili, smo rekli nismo trebali tamo. Nego uvijek smo se baš ono lepo zabavljali i sve nam je bilo cool, čak i kad bi promašiš i prijevoz i sve, sve živo. Da. Sve se to da izmijeniti. Da li je neko od vas imao strah od javnog nastupa? Ja sam imao strah od javnog nastupa, to mi generalno, to mi, otprilike ceo život me to pratilo. I iskreno da imao, moram da kažem, imao, sad i nije problem, stajam ispred hiljade i hiljade ljudi, kažem šta god. Bilo kakvo predavanje, nikakav problem. Pre ja sam imao i to mi generalno konstantno me pratilo baš i što se tiče i treninga i takmičenja i svega toga, ali eto, prevazići se to. U principu je sve stvar vežbe. Opet još jedna stvar koju smo mi učili na faksu, to je da se prebrodi taj strah. I onda smo mi bukvalno za svaki predmet imali u svakom semestru prezentacije i onda jednostavno kad vi izlazite konstantno ispred 30 ili 130 ljudi i pričate o nekoj vašoj temi, to jednostavno nestane. Konstantno, to je to što sam ja rekao, to je stvar vežbe. Pa da, stvari. Jeste stvar vežbe, ali opet još jedna stvar koju mi faksu donio. Realno. Vaša tajna uspešnog braka. To ne postoji. Niti je to ikakva tajna, niti tako nešto uopšte postoji, ne dajte da vas lažu. Znaš onda kad stavlja kao crtice, kao sve ovo moraš da ispoštuješ da bi... Možda jedino tolerancija. A to je opet kliše. Pa da, ali je to jedino što može nekako da te... Vrati na pravi put, da ne ubiješ osobu bolje. I ljubav i priča, eto, to je to. A ovo ostalo je sve kao gluposti koje pišu po novinama. Generalno, stvarno, mislim da najviše treba te tolerancije. Ono, da si toliko da toliko voliš i poštoješ tu drugu osobu, da si tolerantan prema njoj, što god da ona uradi, kaže i sve ostalo, i da poštoješ njene želje. Jako teško. Pogotovo ako se te želje ne poklapaju sa vašim željima. Da. Ako proradi ego, a ipak voliš tu osobu. Ali ne, stvarno ne postoji nikako. Mislim... Do kraja mi da razum. Da. No, treći. Ne postoji, ljudi. To ne, nikako to nije tajna i... Jednostavno ne postoji. Postepeno idete dan po dan, dan po dan, dan po dan i pređe 13 godina. 14 godina proleće. Ciljevi za 2020. O, pa nije rano za to. Pa no...
Možda jeste, možda nije, ali... Prvi i osnovni cilj nam je da baby bude dobro i da, no, ovaj, da se Maja porodi, da što prije izađe iz bolnice, da dođe kući i da eto, mi krenemo zajedno dalje kao porodice sa još jednim članom, da nastavimo tu gde smo mi stali, nas dvoje, da nastavimo nas troje. I to bi bio možda jedan ultimativni cilj i dalje od toga, iskreno, nismo išli. Znači, nekako ti je sad to centar sveta i samo kao, samo to još da, i možemo dalje, šta god daš. Da, od prilike još taj porodi da se desi i onda posle nastavljamo ovaj, tamo gde smo stali sa ostalim ciljevima, jer generalno sad je ovo što je prioritet, a to je da baby bude dobro. Da, imamo stvarno mnogo ciljeva i želja, ali smo sve to onako gurnuli u jedan ćošak ove polusređene sobe. Evo vidite sad na primjer deo koji je sređen, ali vi nemate pojma šta se nalazi sa druge strane objektiva. I bolje da ne znate, ovaj, jer nećete moći da pomerite ni ove merdevine, ni ništa od ovoga, tako da nema potrebe da vam to prikazujemo. Da. Šta mislite o onima koji kažu da to što vi radite nije pravi posao? Pa ko to kaže? Pa nikad nisam razmišljao, nikad mi to nije niko rekao u lice da bi mogao da mu odgovorim. Pa dobro, da, ali novinari... Imam prilike, znaš kao... Da, ali novinari se bune zato što postoje blogeri, influenceri... Da, to sam nešto sad nedavno vidio, da. Mislim, bune se, pišu razne članke koji nisu baš tako... Ja za takve ljudi imam samo... izazov da probaju oni. Da budu sve ono što smo mi i da, recimo, samo uzmu na mjesec dana da urade sve ono što mi uradimo za mjesec dana, da li nas zove kao par ili naše kolege pojedinačno, znači da budu youtuberi, instagrameri, da sređuju fotografije, da sređuju sebe za slikanje, da edituju video, da uče, da prate trendove, da odgovaraju na pitanja novinara, tih istih novinara, da ovaj, odgovaraju na poruke ovaj, pratioca, da odgovaraju na komentare, da komuniciraju sa agencijama, da komuniciraju sa klijentima i ja sad ne znam, više izgubio sam se, ne znam koliko sam stvari nabrojao, ali da, to sve mi radimo svakodnevno i eto, voleo bih bilo ko kaže da ovo nije posao, da proba i da vidi da li je ovo posao. Ja sam to učila u školi. Ok, ne znam ko je to pitao, da li je ovaj pitanje, da li je to pitao neko ko kaže da to nije posao ili samo je čuo, ali nebitno. Uglavnom mislim da smo odgovorili generalno ovo ima, ovdje ima jako puno posla i nikad nije dosadno. I eto, samo to, probajte pa vidite da li je posao. Da, i treba nosto biti ono da ti mozak bude čista. To je u trudnoći, ljudi moji. Ja kažem, ko u trudnoći završi faks, njemu treba dvije diplome. Različita. Odmah master. Eto, po kojim kriterijima birate mesto koje ćete posjetiti? Prvi kriterijum je da nismo bili, drugi kriterijum je da se i meni i njemu ide. Da. Znači, ako se nekom ne ide, onda ne ide. To pre nismo radili, pre je bilo forsiranje, jedan hoće, drugi neće, idemo, idemo. Ali sad ovaj, baš gledamo da... Da to bude žena. Usaglašeno. Da. Koliko dece biste volili da imate? Sedmor. Jedno, ali vredno što za mene tiče. Ja iskreno mislim sada, sa ove tačke gledišta, ne znam što će biti kasnije, ali sa ove tačke gledišta mislim da mi je jedna ćerka sasvim dovoljna i... Pričali smo o tome, ako budemo kasnije poželjeli da imamo još dece, da ćemo o tome pričati. Međutim, da. Sada, generalno mi je ovo jedno sjajno dete koje dolazi, sasvim dovoljno. Još ako bude hiperaktivno. Ja bih volio da bude hiperaktivno. Da ne bude smarač, samo da jede i spava. To sad govorim, znaš kao vidite, ono, za dva mjeseca snimam video kao ja mrtav, podršnik drži ovako, znaš kao... Upozornila, spavaj malo, molim te. Šalio se, tata, šalio se. Čime se bavite? To je sve Sale ovaj malo pre ispričao. Ako sam nešto zaboravio, vi me dopunite. Ali što najčešće, vi koji nas pratite, ne samo nas, nego generalno pratite YouTube scenu, znate koliko ima ovde posla. Uglavnom to pitanje, odnosno tu konstataciju da to nije posao, uglavnom daju ljudi koji ne znaju šta to sve podrazumeva i da je ovo, iako ne postoji fakultet za ovo, da ovo jeste kako posao. Kako ne postoji, sad smo skontali da sam ja sve to učila. Ali fakultet za blogere ne postoji. Pa postoje kursevi. Dobro, postoje kursevi. Mama.
Da li ćete nam snimati kako sređujete bebicinu sobu? Super ste. Da, snimat ćemo vam. Ja ću sutra proći malo kroz sobu da vidite na šta sad liči, sad je kao da je bomba pala. I snimat ćemo zato što mislim da je to interesantno i iskreno bismo i mi to gledali. Tako da mi u principu snimamo ono što bismo voljeli da gledamo. Ima tu dosta nekih ideja koje smo pokupili online, tako da snimat ćemo, zašto da ne. Mislim da može nekom da bude od koristi. A i nama da se prisjetimo koliko smo se naučili, onda je pokažem. Vidi, vidi, sve smo ovo zbog tebe. Tebe je bilo. A ti tako za srce si me ujela. Da li ste bili ili planirate u Brazil da idete? I ja u Brazil, kako da ne planiramo? Pa planiramo, mi svaku destinaciju. E, ovo što su znači, postali automatizovali odgovore na pitanje, znači frustriraju me. Znači, sve neki Rusi, neke gluposti, znači... Postoji kao neka aplikacija, da. Pa ne znam što. To aplikacija koja radi. Pa aplikacija, program, ne znam ja što. Znači, kad god vide kao to prozorče za pitanje na Instagramu koje stavimo, onda oni lupe, onako misli to... Ili srce, ili tako neka glupost, ili ovo, znači, ovo uopšte nije naše. Živu na balištu, molim. Što god. Ajmo dalje. Kad bi trebala stići baby? Kad ona odluči. Mislim da to najbolji odgovor. Nećemo ni požurivati, a nećemo ni sputavati nekim datumima, tako da imamo kao neki okviran dan koji je dao ginekolog, ali uopšte nije bitno. Kad ona odluči. Kad bude spremna. Tako je. Molim da mi predložite gde za doček van Beograda, može i van Srbije, ali samo na jednu noć. Pa to je generalno jako teško zato što na granici se jako dugo čeka, onda ćeš provesti tu noć na granici. Pa nigde, jednu noć mislim onda bolje. Ne isplati, ali ako već u Srbiji i da se ne prelazi granica, onda... Ja znam se. Ili tako neka planina, nešto gde... Divči bar. Da radim. Divčibare. Divčibare. Evo mo bre sajko. Jeste li izabrali kolice za baby? Naša stiže u martu, pa bi značila neka preporuka. Ja, kolica nismo izabrali. Nismo izabrali. Nismo o kolicima ni razmišljali, zato što će beba doći na onu ciču zimu i... ne znam. Nismo o tome razmišljali još ovega. Nismo, stvarno nismo ništa. Ko se seća prošlog videa. Da, videli ste da smo dobili prvu flašicu na poklon, ništa nismo još kupili za bebu i mislim da ima vremena. Ima vremena, stvarno ima vremena. Sve to može u hod se kupi i u principu te neke stvari ćemo kupovati ako se pokaže potreba za te stvari. Znači, neću ništa da gomilam, vidjet ćemo o tom potom. Prvo sredimo sobu. Jeste li uzbuđeni što uskoro dolazi baby? Naravno da je. Pa ja mislim da se to vidi. I jesmo, mi svaki dan pričamo o tome. Pa mislim, da. Stvarno je... Premoguće. Pa na čemu da pričamo? Pre ove trudnoće... Mislim, u principu se to dešava, u principu posljednjih možda mesec. Da. Ali pre svega ovoga nismo uopšte pričali nešto ozbiljno o svemu tome i uvijek mi je bio fazon, pa dobro, kao, krete, pa šta sad? Međutim, kad to krene da ti se dešava, jednostavno drugačije sve to. Stvarno je drugačije od ono što smo mi pričali, mislili i osjećali generalno. Pa i lakše. Pa lakše je, ali mnogo, mnogo više te to zanima nego što smo mislili da će biti. Zdravo sam u Budimpešti, dajte mi predloge za restorane sa dobrom hranom u Budimpešti. Gde god da sednete, to je top, mislim. No, mislim, naručite gulaš, naručite neko poznato jelo, odžak, kolač, ne možete pogrešiti, samo ne uzimajte one sa puno pene i sladoleda unutra, to nikako, nego najobičniji odžak, kolač i gde god da sednete... Gledajte neku tradicionalnu hranu. Znači, bukvalno ne znam gde sve mi nismo jeli, ali... Mislim da postoji vlog o tome, pa pogledajte. Nađite negde na YouTube, postoji naš vlog, da možda smo čak i rekli ime nekog restorana, ne znam. Da li znamo ime za bebu? Znamo, nećemo da vam kažemo, nećemo nikom da kažemo. I generalno, u principu, to je to, osim posljednjih pitanja, koja je sljedeća relacija i kada sljedeća relacija? Relacija? Da, pa da idemo sljedeće. Aha, pa idemo sljedeće, idemo u... Idemo u Beograd. Mi non stop idemo u Beograd, što zbog posla, što zbog zadovoljstva, ali... Ali imamo neki plan da sprovedemo kroz beogradski božićni maršet, tako da... Tamo ćemo snimiti vlog. Snimit ćemo vlog, to
trebalo bi da se desi tokom sledeće nedelje, a inače relacija posle toga je bolnica i posle toga je kuća neko vreme i posle toga rekli smo već u nekoliko videa gde planiramo prvo da volimo baby, tako da o tom potom. Kod nas je sve o tom potom. Tako je. I mi smo stigli. Mislim da je dosta, imamo poprilično ovaj drugi je 20 minuta, ako bi... 40 minuta. Ljudi, hvala što ste gledali još jedan video u okviru Vlogmasa. I hvala što imate razumevanje, što vas ne vodimo kroz dnevne vlogove, jer generalno šta da vam prikazujemo, osim čišćenja i prebacivanja stvari iz jedne sobe u drugu. Inače, nemam razumevanja za vas koji nas terate da putujemo, a znate da ne možemo, i nemojte to da nam radite, ne pada nam ovo uopšte lako. Šalim se, lakše nego što smo mislili. Jeste. Tako da, vidimo se sutra u nekom novom videu. Ciao. Ciao. Ciao.